j'en Sa video djecom, bravo. Ćao, Lu. Nemoj odmah. Čekaj se učešljam, imao sam burnu noć. Znaš šta, taj plintni, baš nekako vučan, nema pojma. A počinje. Tog jutra, u petak, 21.12.2012. uvodni pastoralni taktovi kompozicije Memento inspirisali su grupu umetnika da posegne za starom lulom iz vremena kada je cveće bilo u modi i da udahnu zaboravljeni dim. Evo šta im se pričinilo.
i za sedam gora i sedam Mordora i za sedam podignutih zavesa i iza sedam nebeskih prostranstava. Živeli su dobitnici. A onda olakšanje. Od nekud se začula heruvimska pesma. Svi smo shvatili da Stevan Stojanović Mokranjac danonoćno bdi nad dobitnicima. Sam bila mlada, ja nisam ni znala da sam mlada. A sada, kad sam stara, ja opet ne znam da sam stara. I nikad vode da se napijem, i nikad hleba da se najedem. A meni sad kažu kako se vi dobro držite, a ja se ni za šta ne držim, to samo tako ide
ide, ide. Ne Bojša, pa taj kontrabas, pa on zvuči kao iz nekog sna. Da li zbog pečurke, zvane Amanita muscaria, ili straha od skorog smaka sveta i nekog predosećanja zlehude sudbine ansambla? Niotkuda nam se pojavio šumski kralj Oberon. I onda opet mokranjac. Smiruje strasti, nagrađuje ili ne nagrađuje. Pesmom Heruvima se projavljuje iza sedam gora i sedam nebeskih prostranstava i slavi srednju zemlju. Zemlju hrabrih. Bože mili, čuda velikoga, već ma 20 godinica traje ova tribinica. Ima tude vazdan raznih lica, ali je samo ovo srbska klica. Za muziku srbsku teško nije boriti se protiv imperije.
A onda je neko iza mene počeo da objašnjava da je ovo što sad čujemo u stvari heroinska pesma, jer su prema navodima Klimenta Aleksandrijskog, a to je kasnije potvrdio i Toma Akvinski u svom čuvenom delu Suma Teologika, heruvimi bili bića koja su čuvala vrata raja od nasrtljivaca i da su se često omamljivali opijatima, jer nisu mogli da slušaju krike grešnika, niti da gledaju njihova lica izobličena od užasa. Thank you.
pisajući ovu kompoziciju, setili smo se kontrabasiste i kompozitora Aleksandra Grujića, koji jednom prilikom opisujući svoju najnoviju kompoziciju rekao: ovo što sam komponovao zvuči kao kada bi Anja Đorđević vukla za kosu Isidoru Žebeljanu. Se sedmi put digla zavesa. I kada smo sedmi put pogledali u nebo. I kada se završio sedmi dan u nedelji, videli smo sedmu, poslednju boju u duginom spektru. I pošto smo oplovili sedmi kontinent. I pošto smo bili sedmorica mladih koji su napali Tebu. I videli sedmo čudo starog sveta i seli u foaje poznatog pozorišta Seven Stages u Atlanti i naručili Seven Up. Tiffany, idem u treći razred gimnazije, imam dugačke nokte, uvek nosim mini suknjicu i roze bundicu, koja je by the way prava, a nije fake, košta boga oca, ali meni moji sve kupuju. Ta svađa je počela u 12 časova i 21 minut, dok smo svirali predivnu kavatinu Zorana Erića i pevali neobičnu, nežnu pesmu Pusti me Anje Đorđević. Već je bilo puno dima oko nas, a i u nama, ali se u prostoriji u kojoj smo bili osetilo još nešto. Pored jakog pritiska u glavi, počela je i žučna svađa oko toga kako povezati ove dve kompozicije. I sada, kada se setim toga, potpuno mi je jasno da je to moment kada se Stevan Stojanović Mokranjac okrenuo, a onda i pokrenuo poznatu vlašku magiju iz njegovog rodnog kraja pod nazivom Zabadanje čioda. Njegov bes je bio uperen protiv nas koji smo se usudili da kompromitujemo njegovu nagradu i njegove dobitnike. Vlaška magija je po snazi ravna vudu magiji i čak postoje slični obredi od kojih je Zabadanje čioda u lutku jedan od najpoznatijih.
I evo, osetili smo prva dva od sedam simptoma vlaške magije. A to su déjà entendu i déjà vu. To se tako izgovara. Naime, učinilo nam se da smo ovo što čujemo i ono što vidimo već čuli i vidjeli. Imali nikakve šanse. Bilo je samo pitanje vremena kada će zlo u nama pobediti. I pobedilo je. Grupa umetnika se zauvek razišla. Naši uznemireni neurotransmiteri pod dejstvom magije i Hoffmanovih kapi su nas uveli u Alisin svet čuda sa one strane ogledala. A tamo Harpo Marx se sa harfom ogledao u ideji kompozicije Srđana Hoffmana isto koliko i sama kompozicija u ogledalima Aniša Kapura. Remedijacija, remedijacija, remedijacija. Remedijacija. Vlaški vudu Stevana Mokranjca nas je stigao kao zaslužena kazna za poigravanje sa onim sa čime se ne treba poigravati.